A? Ja ne mirišim na ništa. Kako? Ljubičić? Ne sam. Ili na ružu moju? Opet ti o prdenju. Sigurno sam. Kako ti ide, kako stoji uloga? Dobro, sad sam čitala malo. Priča o tome, aha. Kaži joj, Renča, sad sam malo vježbala s Tinom, ide mi dobro. Moram si malo popit čaj da... O čemu su pričali? Ajde, da mi glas bude. Strava, odlično. Ono, ja sam rekao odmah da je to prava uloga za nju. Da. Ovoga ovak moram... Znaš, kad neko nešto govori, da opet gestikuliram i to. Ali dobro će to biti, budem zaunijela. Ovi kad budu glali van reći, ovo je prava vještica. Jo, jedva čekam metlu. Kad ju zajašim? Evo, ne. Zajašim. Bolje zajašim nešto drugo nego metlu. Zajašim se pa.